Ja sam čak, ja to imam i priliku da mislim, preko vas, na tom jednom novogodišnjem programu, da čak i da upoznam Draganu, pa sam mi čak i rekao da sam vodio svoju sestru na njene koncerte, jer moja sestra ludela ono, za njom, a i meni bila gotiva u tom momentu i ona baš i tad u tom vremenu počela da ubacuje tu baš neku džusku gde ste i vi sa njom Jeste, jeste, džuskali. pa mi smo na taj način mnogo više promovisali igru. Ja konkretno i dan danas kada naši igrači idu po nekim školama, ja im kažem, ja recimo neke naše igrače sam o Nat King Cole učila tek kada su se bavili igrom 6-7 godina. U momentu kada nešto promovišeš, treba da nađeš najkomercijalniji način Da, da to jest. promovišeš. To ne Kao i znači ovi da TikTok i ovi Tako, to ostali ne znači da pokreti. se prodaš, to znači da prilagodiš sebe trenutnom tržištu, ali da zadržiš svoju suštinu. Mi smo zadržali suštinu Beat Streeta, a kroz neki duet sa narodnom pevačicom i interes njen da mi igramo, da joj radimo scenski nastup, a da ona promoviše, da ju mi budemo gosti na turneji, da promoviše neku novu mladu grupu. Mi smo na taj način uspeli za kratko vreme da dođemo do mnogo šire publike. Jeste. To je radio i Tap 011 sa Sneki i neke razne grupe i u krajnjem slučaju to danas rade ljudi koji se pojavljuju na IDJ-u tako što rade duete sa nekim narodnjacima. Znači, ja mislim da je sve to legitimno dok ti nalaziš način da što veća šira publika dođe do onoga šta ti želiš da pokažeš. Da. Kako je krenula zapravo ta saradnja? Kako je Dragana uopšte došla do vas i došla na tu ideju Ja da... smem da ispričam iskreno da Pa kažem. ne znam, ti znaš, ja mislim Ove, te šalim se, informacije ne znam. ne mogu baš da ispričam do kraja, mogu da kažem samo da kad ljudi nešto jako žele, to se desi. Aha. Evo ovako, bilo je, prvo mi smo se pojavljivali u nekim demo emisijama na Studiju B Aha. i đuskali i pevali nešto i šta ja znam i imali tu VHS kasetu. I onda smo gledali na sve strane kako mi to negde da doturimo, Aha. postojala produkcija koja se zvala ZAM, Da, zabava i mi miliona. smo u toj u kojoj je bila Dragana Mirković i mi smo u toj produkciji ostavili svoju kasetu. Tačnije, mi smo ostavili svoju kasetu, pokojni Rak, menadžer Raka Raka Đukić. nas je nazvao i rekao dođite da mi pokažete šta znate. Mi smo se spremili, obukli, Joj, izašli na čoj. binu u Kombank dvorani koja se tad zvala Dom Do sindikata. sindikata. Ja sam tad imala 15 godina. Mi smo izašli, odigrali, odrepovali nešto što smo mi mislili. I onda se pojavio, sad ću reći nešto što niko nije čuo, ali baš želim da kažem, zato što istina treba da se zna. Onda se pojavio Đugani iz mraka, koji je tada već izdavao jer je radio sa On je Draganom film sa Mirković. njom. Tako je. Slatko On je snova. radio iz mraka, mislim on je došao iz mraka i rekao Raki da mi ne valjamo, da nismo dobri. Jaoš. I mi nismo ništa uradili tada, Da. da bi posle 6 meseci, kad je Dragana raskinula svoju saradnju sa Đoganijem, slučajno pronašla našu kasetu čekajući nekoga. Ona je otvorila ladicu, čekala nekog da dođe po nju, pustila VHS i Wow. rekla gde su ovi klinci, ajde da ih nađemo. I tako je Jesi kako univerzum mogao nagodi da uda. univerzum, U čoveče. suštini mi smo bili uporni oko muzike, ali nama je tadašnji njen menadžer Zoran Bašanović omogućio da za kratko vreme sa nekih 18 godina dođemo do toga da imamo naš prvi album. I naravno na prvom mestu sve u životu do talenta, ali na drugom mestu je do upornosti i doslednosti. Ja Da. mislim da doslednost mnogo znači, jer čovek, i treće, sreća svakako, ali sreća se dešava kada ti duboko veruješ u ono što radiš. I ne dešava se samo da bi se desila. Nekom se desi sreća slučajno, ali ne može da traje dugo. Traje dugo samo ako zaista si uporan, dosledan i radiš ono što voliš, što smo mi radili svih ovih 20 kusur godina Da. od tog perioda koji smo Ono spomenuli. što je meni isto bilo tada i sada ovako da kažemo drago, ajde kažem fascinantno, ali drago, što je Husa u tom nekom momentu već radio neke pesme za Draganu, koji su imali onako baš jak dance ritam, baš onako za džusku, čak je bilo to neko do nekih ono funky momenata, gde baš tu Dragana i ponaviše mislim Pa i jeste, radila znaš šta, mi smo sa vama. imali tada sreće kao klinci da radimo sa zaista dobrim producentima muzički. Tu je bio Abadić, bio Babović, sad Aha, nije bitno koliko to plesna scena aha. zna, Da. ali to su zaista ljudi koji su
Avazić je roker koji je bio u ono kao oktobru, Babović je čovjek koji ono i te kako promovisao house muziku u Srbiji i oni su nam pomogli da i naš zvuk i zvuk onoga što mi radimo u duetu sa Draganom bude urban i modern. I ovaj, tako da mislim, mi smo generalno pratili muziku tog perioda i u svetu i to se osjetilo, ona je bila mlada narodna pevačica koja je htjela da se pokaže u više žanrova i sve se skockalo kako treba. Ali u suštini mi smo kao Beat Street zaista puno menjali žanrove, mada su nas, kažem, opet ljudi najviše iskapirali kroz taj pop dance i kroz igru, što je obeležilo naš najveći hit. Ono što je recimo jako zanimljivo u tom periodu, mislim mog odrastanja, što su u jednom momentu na nekoj od radio stanica, mislim da je to posle čak bilo i izdavano na muzičkoj kaseti, da su bili remiksi narodnjaka. DJ Čira, DJ Vlada. Kažem, pre svega ovoga, Beat Street je nastupao prvi put pred ogromnom količinom ljudi na sajmu na koncertu Džeja. I to se desilo tako, znači ovo čisto savjet za sve one koji žele da dođu do nekih stvari, a nemaju jake veze, prosto se desilo da komšinica Husina i Ljubina sa Čubure zna ženu koja radi kod Marine Tucaković. I onda smo mi preko te žene došli na ideju da uradimo, znači imali smo DJ-a, ne mogu sada se setiti. Ne mogu ni ja, znam, ali momak sada sa kosicom nosio beretku. Tako je. On je super lik bio, ja se izvinjam što ne mogu setim kako se zove. Znači, on je radio znači neke ritmičke ono podloge, Husa je repovao i uzeli su Džejev refren. To je promovisano Marini, Marina je pozvala Džeja, oni su došli u plesnu školu u Vračaru koju smo mi tada vežbali. I mi smo takvu verziju, prvu, neke, da kažem, semplovanog refrena, ono, Džeja, koristili. Kasnije nas to nije interesovalo kao bavljanje muzikom na taj način, jer smo teli da imamo autorske pesme. Ono na što se ja najviše ponosim je to što je Beat Street i muzički i igrački zaista autorska grupa i ne krade. Da. Je kod velikog broja i igrača i muzičara nije baš slučaj, to jest mnogo više pozajmljuju nego što razvijaju svoj umjetnički rad, tako da mi smo tada uradili remiks sa željom da nastupamo na tom sajmu, a to je ujedno bio i najveći koncert Džeja. Vidiš, to nisam znao, to nisam znao. Eto, to smo uradili, tad smo se pojavili i on je tad baš bio u jeku. Yes. I na taj način smo mi ušli prvo u tu priču. To je neka 91. druga? Posle toga smo bili na mesamu, na zadnjem mesamu kada se raspadala Jugoslavija. I nastupali smo mi i Tapiri, bili smo demo grupa i dalje. Da, mislim da je u toj numeri koji su Tapiri izvodili, da se pojavljaju vaši plesači, koliko se sećam. Ne, nisu. Oni su, Tapiri su odlično igrali. Zašto Milan su... tad 011, ne. Pa ni sećam se, bio neki ono batica na BMX-u koji izvodio neke vratolomije, bili su neki momci koji su odredili neka salta premete. Tu su bili, ja mislim, sve neki njihovi drugari. Ja mislim, ali... vidio Maru Jackson, ne sećam se. E, upravo si! Pa, da mi kaže! Izvim, zaboravila sam. Sve kad su bile, izvinjavam se, one su bile deli Tapirima, totalno sam zaboravila na to. Tad smo bili znači kao demo grupa i to nam je pomogao Oliver Mandić koji je tada bio na koncertu Džejevom, video nas i rekao, klinci, ja ću vama da pomognem, vi idete na festival. I onda posle toga smo mi i dalje se mučili, to je sve trajalo 2-3 godine, pokušavajući da dođemo do toga da negde učestalije pokazujemo to što radimo. Snimili smo neku pesmu Pokidaj sve, sa sve spotom u kojem smo imali maske mački i izigravali Catwoman, što smo, ja sam bila inspirisana tim filmom. I onda posle toga nam se namestilo da je Dragana našla našu kasetu, ali realno mi smo 2-3 godine furali tu priču pokušavajući da nastupamo na nekim festivalima, nekim koncertima i nalazeći način da promovišemo to što radimo, tako da ljudi šta god radite, samo uporno, samo dosledno,
Svako po nas izgleda. Sjajno, vidiš, recimo, za te remikse nisam znao, znam samo da su, mislim, da ste vi prvi otpočeli tu priču, znam da je to kasnije bilo popularno, da smo se zapravo i mi uložili, jer nam je to bilo nekako ono prijemčivije da slušaš neki hip-hop break beat, Da, a da slušaš a kao neki narodnu, narodnjak i tako to. je, neku I našu da, muziku, su da. poslali to čak i izdavali su, bilo je ono Jeste, kasete i to da. sve.